Da li sanjate o tome da vaši proizvodi dospeju u domove širom zemlje? Sada vaša želja postaje stvarnost. Danas ću vam predstaviti nešto što će potpuno promeniti vaš način poslovanja. Otkriću vam kako da postanete naš partner i kako da proširite vaš biznis na najvećoj online i TV prodavnici. Naše pogodnosti mogu postati i vaše, a to su novi kanali prodaje i veća vidljivost vašeg brenda bez dodatnog ulaganja. O svemu tome danas pričamo sa našom koleginicom iz Shopstera, Natalijom. Dobrodošla, Natalija. Zdravo, Brko, hvala na pozivu. Ja bih, Natalija, da počnemo od samog početka. Koji su to modeli poslovanja koje postoje preko Shopstera? Pa, Brko, kod nas na platformi imamo dva modela poslovanja. Dobro. To su Marketplace i Dropship. Mi iskreno uvek preporučujemo Marketplace model jer on omogućava otvaranje svoje prodavnice kod nas na platformi koju mogu apsolutno sami da vode i da uređuju. Takođe, Marketplace model omogućava širenje njihovog brenda, odnosno promovisanje njihovog brenda i asortimana kroz razne marketinške alate na jedan vrlo jednostavan način. Dobro, znači ako se opredelimo za marketplace model, mi smo, da kažemo, samostalni na sajtu. Da li možeš da mi kažeš takođe koje su to pogodnosti partnerstva između Shopstera i naših budućih partnera? Što se toga tiče, mimo osnovnih marketinških alata, Shopster ima svoj TV kanal preko koga oni mogu kroz TV emisiju da promovišu svoje proizvode i da predstave sve njihove prednosti i pogodnosti. Dobro. Ono što bismo takođe naglasili, to su mesečne akcije. Ako možemo to čisto da dočaramo našim budućim partnerima, šta za njih predstavlja mesečna akcija? Tako je, Brko, mesečna akcija i akcije besplatne dostave služe da oni mogu da istaknu svoje proizvode u moru proizvoda koje imamo kod nas na platformi. Ukoliko se odluče da daju besplatnu dostavu, odnosno pogodnost besplatne dostave za naše kupce, to mogu raditi na deo asortimana ili na ceo asortiman. Naša kurirska služba Dexpress će se pobrinuti za sigurnu i brzu isporuku. Znači, mi sarađujemo sa Dexpressom, to je naravno već svima poznato, a reci mi što se tiče smart programa. Mi svakako, evo ja skoro u svakoj emisiji spominjem, govorim kupcima, našim i gledocima da se registruju, da postanu deo programa, to je deo smart programa zbog raznih pogodnosti. A šta za naše poslovne partnere buduće znači smart program? Pa da krenemo prvo od toga da naš smart loyalty program ima bazu preko 100.000 registrovanih korisnika koji su naši redovni kupci. Postavljanjem artikala na smart loyalty akciju, oni takođe stiču svoje redovne kupce. Dobro, ja bih se opet vratio na početak. Ja sada imam firmu i želim da postanem Shopsterov partner. Kako ja mogu da izvršim prijavu? Prvo treba da se uđe kod nas na sajt i da se popuni jedna kratka kontakt formu koja će se ostaviti podaci firme kao i asortiman koji će se prodavati. Najkasnije u roku od 2 dana kontaktirat će i kolege iz našeg tima koji će ih sprovesti kroz administrativni deo registracije prijave i naravno ugovaranje uslova saradnje. Nakon toga sledi priprema asortimana, unos podataka i fotografija samih artikala i tu smo naravno mislili na naše buduće partnere. Svaki naš novi partner dobit će obuku nakon koje će moći potpuno samostalno da vodi svoje artikle i da vodi svoj sajt, da kažemo svoju prodavnicu kod nas. I vrlo je bitno takođe naglasiti da mimo ovog načina ulistavanja proizvoda imamo i automatsko ažuriranje podataka i uvoz informacija. Jasno. A kad si spomenula svoj sajt, to je, da kažemo, stručno se zove vendor stranica. Tako. Da li možemo da to približimo našim budućim partnerima? Šta znači vendor stranica za njih? Vendor stranica je mesto na kome će oni imati objedinjeno apsolutno ceo asortiman. Dobro. Bitno je naglasiti da oni sami mogu da izdvajaju istaknute proizvode kao i kategorije većeg asortimana i ono što jeste najbitnije od svega jeste da samo jednim klikom dolazimo do celog asortimana. Znači, kupac jednim klikom može otići i pogledati sav asortiman. Dobro. I sad šta se desi? Desi se prva porudžbina. Koja je dalje procedura? Sprovodimo ih kroz proces obrade te porudžbine koji se radi u par klikova. Znači, ono što najbitnije jeste da je na Shopsteru sve brzo, lako i jednostavno. Vrlo lako, brzo, jednostavno, to je dobro čuti, a verovatno ono što najviše sve zanima, kako ide isplata? Isplata ide u roku od 15 do 45 dana u zavisnosti od perioda poslednje porudžbine u tekućem mesecu. Da rezimiramo, prijava je jako jednostavna, sve što je potrebno se uđe na sajt, opcija postani partner, unesu se podaci firme, asortiman koji prodaju, prijava i do 2 dana ih kontaktira naš tim da se dogovore oko uslova, je li tako? Tako je. Hvala, Natalija, što si danas bila sa nama. Hvala, Brko, još jednom na pozivu. Dakle, ukoliko želite da proširite vaš biznis, povećate vidljivost vašeg brenda i postanete deo ove online revolucije, ne propustite priliku, prijavite se kako bismo zajedno gradili uspeh. A do tada, ostanite u Shopster kanalu.